Voditeljka Jovana Jeremić je otkrila zbog čega je otišla Bosnu i Hercegovinu, gde se i dalje nalazi. Jovana Jeremić se odmah dotakla i pevačice Tanje Savić i gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića, piše Informer. Svi pričaju Tanje Savić, Draško Stanivuković i Jovana Jeremić. To je taj trojac koji privlači mnogo pažnje. Moja poruka je sledeća, pošto me je Tanja Savić izazvala rekavši da je hvalim samu sebe, pošto ona ne razume da ja nikada ne hvalim samu sebe, nego moji rezultati govore o meni i ljudi, a ja samo ističem svoje rezultate kada god se neko zaboravi. Vodim se onom devizom. Ako sami sebe ne postavite na mesto koje vam pripada, drugi će vas postaviti na mesto koje vama ne stoji i gde ne treba da budete. U skladu sa tim, samo govorim o svojim rezultatima, napravila je Jovana uvod pa je zatim poručila. Da se vratim na Tanju Savić, ja bih njoj predložila da ostane da sedi tamo gde sedi, jer beše radnici. Ne mogu da se sedim kako se zove to selo, mesto i razmisli zašto sam ja došla baš na Jahorinu. Što se tiče ljubavnog smisla, Draško Stanivuković me u tom pogledu apsolutno ne interesuje. Može da se opusti jer ja volim starije. Čula sam da se unervozila da li ću da je zavedem dragog. Neću Tanja taman posla, ja ti Draška prepuštam. Ali ja sam došla tragom njihove priče da saznam nove informacije u njihovoj vezi jer me je Tanja izazivala. Sada ću na njenom primjeru pokazati zašto sam ja najinformisanija i najopasnija novinarka u Srbiji i shvatit će da ja nikada ne hvalim samu sebe. Moram to da je dokažem, samo moji rezultati govore o meni. Jovana i Tanja su u sukubu jer je Jeremićeva otkrila njenu vezu sa Stanivukovićem. Zatim je pevačica napustila emisiju Amidži Show kada su zajedno gostovale. Kada je na jednom nastupu opljela po Jovani, sukob se je zahuhtao i ona joj je poručila da joj je bolje da se uhvatila za dalekovod umjesto za nju.